Dobro ljudi, došli na našu novu epizodu na našem novom kanalu, to jest našem starom kanalu. Moje ime je Edin, danas ćemo igrati PES 2013. Točnije igrat ćemo FIFA World, to jest kako god se zvalo. Eto. Evo, ovo nam je 9. epizoda, tako da ću napraviti, jel 9. Da. Iduća epizoda bit će neki specijal. To će nam biti 10. epizoda, čujte, ipak je to dobro. A 3 subscribera. Sada, ne znam, samo za dosadno molim vas, preporučite svojim prijateljima da nas se subscribe-aju na moj YouTube kanal. Kasnije ću napraviti stranicu MC Edo. Pa očekujem podršku. Hvala. I on se ostao u igri Farfan, nešto mi je loš. Neka ga tu. Matip, njega mi ne spominjte. Marneta, Holti, tako. Krećemo igrati protiv češkog kluba, ja mislim, jel da? Praha, da. To je češki klub. Kreći. Kakva imena? Fuks, lisica. Idemo razvalit. Jao. Sam sam nekako živčan poslije onog remija. Kako ne bi bio. Pogotovo na Huntelara, koji je promašio čisti gol. Da to ne bi beba promašila. Mogu bi ga prodati čak. Bravo. To nas, po stranu. Uđi, bravo. Jao, kakav pogodak. Pogledajte vi taj pogodak. 1-0. Schalke 0-4. Bravo. Bravo. Svaka čast. 2-0. Lagan će biti posao. Nije Praha baš neki klub. A vidite, znam ja gdje će lopta krenuti. Ima je nekog Čeha. Ali moj Čeh. A to možda nije brat od Petra Čeha. Ko će ga znati. I ovo je korner normalno. To je korner. Normalno. Da sam malo više olijevo, bio bi gol. Moje osnovno pravilo. Ne komplicirati. Ne volim komplikacije. Samo potegneš da 3-0. Sad Košinac svoj treći gol, čujte. 4 gola u 3 utakmice. Svaka mu čast. 2 protiv Dinama, 1 protiv Hervela. Ona se, mislim, ujedno i spasio. Da. Svaka mu čast. Direktan udarac. Ej, šta Jones bi to pukao u rašlje? Šalim se. On gađa s 30 metara, taj Jones. Već kad sam ga spomenuo. Za malo. Idemo ispraviti, imam još jako malo vremena. Tralala. Meni se ti sviđa, ne znam se vama sviđa.
Meni se sviđa. Gotovo. Bravo, što dalje? Evo ga, da vidimo. Clubridge, bravo Celtic. Bravo Celtic. Prodam ti koji hoćeš igrača, osim Huntara. Osim moje prve momčad, eto. Da budem jasan. Bravo. Opa. Prošao sam cijelu postavu je prošao sam. Cijelu postavu. Prešao. Papadopoulos. Grk. Eto. Da mi imamo Neuera na vratima. Da je makar ostao u Schalkeu. Je započeo karijeru. Pa normalno da smo tada završili drugi. Da je tada Schalke završio kao drugi. Falio mu je bod. Mislim protiv Bayerna Minhena. Ili kako da je. Falio bod. Falio. A eto, šta ćete? Što je tu? Dakle, to je bio prekršaj. Ajde, vi pravite previše prekršaja. 10% toga nam sudija sudi. Bravo. Lažnjak se napravio. Jao. Gotova utakmica 4-0. Smo mi njih isprašili. No to bi bilo što se tiče ove epizode. Like, share, comment, subscribe. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!